Dobro večer, dragi gosti. Mali, mali spići. Ovo je Lucy Stories. Backup. Zajebam se malo ovako. Kako mrzio me Sari neka dađe. Kaže, napišu komentar na slici. Lucy Z. Ako ništa nisi dobro, nisi pio kao prije, zabavlja me kurac. Pa ti nemaš, kada ti imaš kožicu, kada ti se ni ne vidi od kožice. Pa ja sam rekao, zabavlja me kožica. Kožica. Ma ne kurac, pošto sam još prije. Da, pričamo o hejterima. Oni ko mene hejte, brate, ja radim možda čak i više nego vi. Radim sve. A u slovno vremen klip, snim klip, od kog nijem ni lepata jede. Ni lepata jede. Isto koji Gastos, a i njemu kinjate, brate, mnogo. Jedan čovjek. Ajde, što da ovo lajkujte, šerujte klipa, ja sam.